Učenje nije sprint, nego maraton. Metodička uputstva za nastavu na daljinu. Učenje na daljinu ima potpuno drugačija pravila od učenja u odeljenju. Ili zašto ne možemo prepisati način rada u učionici i raspored časova u online školu. Učenje na daljinu zahteva aktivnosti koje će osposobiti decu da samostalno tragaju za informacijama, promišljaju i rešavaju probleme, primenjuju naučeno, a ne reprodukuju. Preporučujemo pretočiti gradivo u šire integrisane tematske celine, fokus na glavnim ishodima. Osmisliti projektne zadatke koji se realizuju tokom dužeg vremena. Obučiti decu da koriste različite strategije za učenje i prate sopstveno napredovanje. Ne preporučujemo novo gradivo ili zadatak svaki dan. Klasične lekcije sa zadacima koji traže samo pamćenje i reprodukciju. Više nepovezanih predmeta i zadataka svaki dan.